hasta mirar. Y esta noche me está besa. Dobar dan svima. Drago mi je da smo se okupili u ovako velikom broju. Zahvaljujemo se i dobro nam došli. Okupili smo se ovde da bi zvanično otvorili ovaj park, ovaj projekat i rad svih ljudi koji su na bilo koji način pomogli, počev od donatora, preko meštana, dece i svih članova i volontera Udruženja građana Kobra. Ciljevima zaštite životne sredine i planinarenja. Sada će u ime Bojana Pavlovića izaći i primiti nagradu Aleksandar Živadinović. Akcija Mladih za bolju zajednicu, koju je organizovala nevladina organizacija Protekta iz Niša i Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Grupa Bojana se prijavila i posetila dva seminara održana u Niškoj banji. Naša organizacija Kobra je ušla u uži krug sa projektom Oboje zeleno. Cilj nam je bio da od ovog prostora u Donjoj Duponici, koji je svi znamo kako izgledao, napravimo nešto lepo u lokalnoj zajednici. Hteli smo pre svega da sprečimo migracije mladih naraštaja iz naših krajeva, time što ćemo deci obezbediti mesto za igru. Zatim da sredimo i ulepšamo okolinu i tako podstaknemo mlade na čuvanje svoje životne sredine. Mnogo truda, rada, pomoć i donacija, naš plan je uspeo. Danas smo ovde da svi zajedno proslavimo realizovan projekat Oboje zeleno i zahvalimo svima koji su na pokloni. Srdačno se zahvaljujemo predsjedniku opštine Crveni krst Draganu Gojkoviću, zahvaljujemo Protekti, nevladinoj organizaciji iz Niša, od koje se ovo počelo, i njenim ljudima koji se zalažu da svi mi svoje aktivnosti usmerimo u pravcu pozitivnog delovanja na lokalnom i nacionalnom nivou. Hvala najlepše. Zaista, o njih smo mnogo toga dobrog naučili. Pošto članovi Protekte danas nisu sa nama, pozivam njihovog PR menadžera Natašu Gvozdanović da primi zahvalnicu njihovu. Zahvaljujem se puno ime Protekte i jako mi je drago što je ovako jedna inicijativa ovako predivno i jako uspešno završena. Takođe, veliku zaslugu dugujemo i preduzeću za izgradnju puteva. I na kraju zahvaljujemo svim meštanima sela Donja Toponica i svima onima koji su se odazvali akcijama i na bilo koji način... Gospodinu Draganu Jovanoviću. Pozivam ostale da zajedno učestvujemo u daljem radu. Tako je! Gospodinu Nenad... Hvala vam, Tečo. Sam ljepo veliki čas i učit ćemo od vas. A sada zaslu... Hvala puno. Bravo. I ovo je...
pozivam Ivanu Stanković. Hvala na razumijem. Zahvalnica najupornijem, najvrednijem pokretaču ove akcije, gospodinu Milanu Stojinkoviću. Projekat realizuje i da danas budemo ovdje. Hvala. Možda mi je očekivao. Neće!